Evo nas na 10. kobasicijadi u Belom Blatu. Osim što je provod dobar, osim što ima mnogo ljudi, izuzetno više nego na drugim jadama koje smo posetili, znamo da su i cene dobre, kako su nam rekli. Na ulazu u selo nas je sačekao Janko, to je njihova maskota. On nas je pozvao na dobar provod. A dalje, šta smo se obišli i čega tu ima i da li treba da dođete sutra ili neke naredne godine, vidjet ćete u nastavku. Daje se na znanje. Tradicionalni 10. svinjokolj u Belom Blatu počinje u 11 sati, to je počeo je sad već jedan. Takmiči se 5 ekipa. Ocenjivaće se opšti izgled ekipe, znači na čega liče. Svi treba da su lepi i debeli. Način obrade mesa. Finalni proizvod, na čega to liči. Pečena kobasica, znači ukus, izgled i boja. Zabranjeno je korišćenje struje, plina i kantara. I sve to mora da bude gotovo do 4 sata posle podne. Dobar dan, otvorena je 10. Beloblatska kobasicijada. Kako se ona razlikuje od ostalih kobasicijada po Srbiji? To je dobro pitanje. Prvo, 10. je po redu, drugo, krenula je iz jedne lokalne inicijative Beloblaćana ovde, koja je iz jedne seoske manifestacije postala regionalna manifestacija, postala manifestacija međunarodnog karaktera. Ono što možda razlikuje ovu beloglatsku kobasicu od ostalih kobasicijada jeste u stvari multinacionalna sredina ovde koju imamo i okruženje koje pruža Belo Blato. Dakle, posetivši ovu manifestaciju, naravno možete da posetite i rezervat, specijalni rezervat prirode Carska bara koji takođe je u odnosu na prošlu godinu ima nove sadržaje, interesante sadržaje. Takođe, zaljubljenici u prirodu mogu takođe ovde da borave i da vide koje su sve to prednosti Belog Blata. Grad Zrenjanin ovu manifestaciju podržava i finansijski i organizaciono od samog početka i mislim da je ovo prvih 10 godina, a da drugih 10 godina očekujemo još brojnije sadržaje i veći broj posetilaca. Koliko inače imate posetilaca? Ja sam čula za neku brojku 15.000 ljudi, ne znam da li je to istina, mada sudeći po gužvi ovoj, rekla bih. Jeste. Naravno, to zavisi od vremenskih uslova, s obzirom da je februar mesec, očekujemo ove godine rekordnu posetu, da ćemo imati preko 25.000 posetilaca u dva dana. Između ostalog, prošle godine smo i promenili koncept, pa smo sa jednog dana manifestacije prešli na dva dana, upravo zbog velikog broja gostiju. Program ove 10. jubilarne beloblatske kobasice, manifestacije, znači danas evo i 11 sati je krenulo svečano otvaranje sa kulturno-umetničkim programom. Posle toga nas očekuje otvaranje tradicionalnog svinjokolja, gde će 5 ekipa da se takmiče i da nam pokažu kako, po njihovom sećanju, kako je to nekad, kako su njihovi dedovi to radili. Mi ćemo tu, dali smo im neke parametre za takmičenje, ali po meni su oni svi pobednici, ali moramo da im damo neki rivalitet, tako da će biti nešto ocenjivani. A kako se ocenjuje svinjokolj? Ajde mi to malo bolje objasnite. Ovaj tradicionalni svinjokolj tako se ocenjuje da napravo najviše poena će da nosi izgled te ekipe, znači na tradicionalan način, kako su uredili te njihove prostore kao svoja dvorišta, kako su obučeni, na primjer, i kako se ponašaju, kompletno ponašanje. Znači, ne može da bude tradicionalni svinjokolj, a da se puše Marlboro cigarete ili Heineken pivo pored njih. Znači, moraju biti vina, domaće rakije i tako to. Znači, to nosi najviše poena. Drugo vrednovanje je po tome na koji način oni obrade to svinju. Znači, da li će da šure ili će samo da prlje na slami. Treće vrednovanje je spremat će tu beloblatsku kobasicu, ali ono bez kantara, znači sve na ukus,
oni će morati pripremiti žiriju jedno parče od 25 cm sirove i žive. Ovo je sirove i pečene. Pečena se proba, živa će se pogleda, pa će žiri da oceni koja je to najuspješnija ekipa. A kako izgleda takmičenje u pripremi kobasice? Šta se tu mora izdvojiti? Po čemu se izdvaja pobednik? Znači, belovarska kobasica je specifična. Znači, svi smo čuli za petrovski kulen koji je ljud, da se mezi, sremske kobasice, jeste ne. Belovarska je posebna po tome što je ona ješna kobasica. Znači, ona nije to da se tu mezi, nego da se zdravo najedeš. Znači, da bude malo pikantna, da malo ima i kima unutra, tako da... Uglavnom ješta kobasica, razumijem. Ko sve učestvuje na tradicionalnom sviljokolju? Da li to budu meštani Belog Blata ili dođe neko sa strane? Pa, uglavnom ovdje učestvuju beloblaćani kao domaćini i okolna sela. Iz razloga, zato što želimo pokazati kako se to nekad na ovim prostorima radilo, a to će nam najbolje pokazati domaćini i takmičari iz okolnih sela. Gdje oni nađu ovu garderobu u kojoj su obučeni? Dobro pitanje. Ja mislim da se tu malo obilaze i muzejske postavke, ali hvala Bogu ima takvih stvari i u kućama i na tavanima. Pravo je bogatstvo imati ovako nešto da se vidi i da se na kraju krajeva pokaže narodu. Od koga su oni to naučili? Jesu i dalje živi ti njihovi preci koji možda i dalje to radi? Pa dobar deo su živi, da. I na svu sreću ima i mlađih koji nastavljaju tradiciju i žele da se bavi ovim porodičnim pre svega zanatom. I zato imamo ovdje priliku da imamo ovdje pet ekipa u pet dvorišta i tako dalje, što nije lako naći, verujte, u aktualnom trenutku danas. Dobar dan, iz koje ste vi ekipe? Ja sam iz ekipe Belog Blata koja predstavlja Belog Blato. Vi ste znači meštanin. Meštanin, da. Jel možete vi da nam otkrijete što se selo zove Belo Blato? Pa verovatno zbog Belog Blata. Ma dobro, sad nema, ali sad je ovo lepo vreme poslužilo, ali bude. Koliko ste se puta do sad takmičili u tradicionalnom svinjokolju? Evo, prvi put inače menjam kolegu koji nije mogao danas da, ja sam inače rezervni sastav što kažu, ali eto. Evo, danas sam upao u ekipu. Kako ste se snašli? Šta su neke vaše... Mislim da je bilo dobro. Ovaj deo što smo odradili da je bilo lepo, pa vidjet ćemo. Koje su vaše obaveze? Pa da pomognem tu malo šta treba. Ima tu majstora koji je stručniji malo od mene, ali eto, mala pomoć. Svi to mi znamo u suštini, ali eto, tu sam. Svako nešto radi, tako, podeljeno. I s čijeg ste od mara našli odeću? Odeća je od naših predaka, eto, baba, deda, ne znam ni ja, tako da to je u suštini očuvalo se, nije se bacilo, nije, eto, za ovakve manifestacije. Eto. Jel se nadate pobedi? Pa prošle godine je bila, vidjet ćemo. Ekipa iz Mužlja, gdje je to mjesto? Mužlje je odavde neki 13 km, isto 13. mesna zajednica Zrenjanina. Od koga ste vi naučili? Pa od moje dede, dok sam ja bio mali, jedva smo čekali, to je bilo porodično okupljanje. Jer u ono vrijeme, ja sam rođen 57. Između ostalog, znači 60 godina, to je, porodice su uglavnom od 29. novembra okupljali se, pa jedne nedelje kod jednog, kod drugog, pa i tako. To je bilo lepo i mi smo kao deca jedva smo čekali da sve to vidimo, pa snimamo, pa malo uši, malo rep neko dobije ili tako. A znate li šta je bila uloga žene tada za vrijeme svinjokolja tog tradicionalnog? Pa u početku one su znači čistili su i te unutrašnji deo, znači motmrani kanale i sve to je bilo služi za kobasu ili za bele kobasce bilo čišćenje. Inače su pravili fruštuk od krvi, ono barine krvi, sve to, džigerica se peklo i pravili su ručak i između ostalog pravili su i sarmu uveče ili i paprikaš, a bilo uvek je sa krajem završilo, znači to već duboko u noć, kobasca i hurka, mi smo iz tog područja gdje je bilo i hurke. Znači, a šta je to? Hurka, to je pravljeno sa pirinčom, pirinač,
unutrašnji deo pluća i ta hrskava deo, to od toga su to malo prži i tako da je lepo masno, uz to ide kobasica, znači pržena, to zajedno, to je jako lepa kombinacija. Nije mi prvi put dao ovog i uvek se rado vraćam. Šta kažete, kakva je ovo manifestacija? Ovo je manifestacija, nisam izgledao ovako pre ove manifestacije. Sad ovo što ovdje vidite, to je rezultat ovog. Za 10 godina? Nisam 10 godina, ali dovoljno, i 2-3 godine je dosta da se stekne ovaj žulj. Dobar dan domaćine, da vidimo šta vi to lepo radite. Evo pečemo malo slanina iz grudnika. Možda bude opasno, a? Neće, to će biti samo slatko. Baš sam našla najgori trenutak. Opasno ne može, samo da bude slatko. Ali je slasno. Tako je. Šta vam je to sad? Ovo je slanina iz grudnika, za doručak, to je naš doručak. A, doručko je. Tako je. U šta se slaže? Uvijek kad se kolje, to se prvo doručkuje, znači slanina, ali iz grudnika to se peče odmah, dok se ne sredi ostatak. I poslije pravi kobasice, pa se peče meso i tako da. U šta se slaže to najbolje? Sa čim jedete? Sa projom, sa hlebom? Pa uglavnom sa domaćim hlebom. A šta se pije? Domaća rakija. Jel imate vi vašu? Kako da ne? Poneli ste, pa nešto ne vidim. Pa ne može da se radi bez rakije, kako? Dušo, jel mogu da vidim šta ti to lepo radiš? I vrlo vešto primetila bih. Sečem čvarke. Masno. Aha, od toga se prave čvarci? Da. Jel ti znaš ceo postupak? Znam. Od koga si naučio? Od prijatelja, komšija. Jesu oni i ova tvoja ekipa, ja se nadate pobedi? Nadamo se. Šta? Apsolutno pobedi. Vi ste i ekipa iz? Perleza. Iz Perleza. To je blizu selo? Da. Kako si se snašao u samom svinjokolju? Jesi učestvovao? Jesu. A kažu da deca ne bi trebalo da gledaju? Ne, ja malena gledam to i radim, meni ne smeta. I primijetit ću, jako, jako si vešt. Svaka čast. Jel moguće da se opet srećemo? Da. Pa vi ste svuda. Pa dobro, kažete mi gdje idete iduće subote. Pa ne znamo, kažete vi meni šta ima, od koja manifestacija? Ima svašta, ima Šid, ima Bački Petrovac, ima Mužija, ima tako dosta toga. Šta vam je sad na repertoaru? Prošli put pihtije su odlično prošle. Ima i sad pihtije. Jel ima i sad pihtije, da li je moguće? Obavezno. Kako se prodaje u Belom Blatu? Pa, nije pihtijada, kobasijada. Nije, ovdje je kobasica.